previše si lepa za ono što mi tražimo. Sofiju Milošević uglavnom gledamo u časopisima, na modnim revijama ili reklamama, u kreacijama Valentina, Kelvina Kleina, Donne Karan, Ralfa Lorena. Mondo ju je sreo u centru Beograda nakon što je zamolila da ju se za još malo produži odmor i zameni povratna karta za Njujork. Osjećam se kao nomad zato što stvarno ne mogu ni jedno mesto da nazovem kućom, jer prvo sam se preselila u Njujork, pa sam živjela godinu dana u Londonu, pa sam se iz Londona ponovo vratila u Njujork, ali sve nekako, taman kada dođem i adaptiram se, moram da se selim na neko drugo mesto, tako da je ono, teško je, ali ovo je u isto vreme i zanimljivo. Zbog posla često boravi u Parizu, Londonu ili Milanu. Pre nekoliko dana se vratila iz Barcelone, ali kaže da je najlepše mesto na kome je bila Sicilija i da bi svoje penzionerske dane volila da provede upravo tamo. Uvek to kažem da bih hvalila ono kad se penzionišem da tamo živim. A ja sam mislila da ćeš nastaviti na Ostricu da živiš. Tamo gde su pare, pa to sad onako pametno radim, pošto je tamo cela ekonomija i to, ali ništa, samo dok se ne penzionišem sam na Wall Streetu, da pratim svetske trendove. A da se penzioniše može tek kada postane Viktorijin anđel. Kaže, to joj je najveća želja od kada je počela da se bavi modelingom. Are you ready? Gledam naravno njihove revije i sve to pratim, ali više nekako sebi ono kao neku motivaciju, ne znam, i kad treniram isto takođe, ono kao prelistam, ono pre teretane pa kao trčim više i tako. Sofija je na susret sa ekipom Monda došla pravo iz knjižare. Obožavam da čitam stvarno i meni je kao neki hobi da kada dođem ovde ja stalno idem po knjižarama i onda mogu ono po sat vremena da ostavim da gledam naslove da čitam i onda se stalno stalno tako kupujem neke različite knjige. Proverili smo koje knjige je kupila ovom prilikom. U pitanju su Raspućin, Večna tajna, Arona Simanovića, Agape, Vladete Jerotića i Bushido, Kodeks samuraja. Meni preporučuju knjige moji prijatelji koji su svi povezani na neki način sa svetom umetnosti i oni mi tako preporučuju knjige i muziku i filmove, tako da sam dobro obaveštena. Da nije model, verovatno bi kao i dosta njenih prijatelja bila glumica. Kada smo je pitali koga bi volila da igra na filmu, nećkala se da nam kaže. Ali je na kraju istakla dva muškarca. Ja sam, ono, općina i moj idol je stvarno Tesla, tako da ja sve o njemu sam, ono, pročitala i to mi je, on mi je onako mađioničar. I on mi je totalno fascinantna ličnost u svakom pogledu i njegov život mi je fascinantan i sve što je on uradio. Pa Batman je nekako pravi super junak, onako, i kad gledam ove filmove i Christian Bale, koji sada je u Batmanu, koji je odigrao fenomenalnu ulogu, ne znam, sviđa mi se, zato što je, ne znam, ima to kao neku nežnu stranu, povučenje, skromanje, a junak je i spašava svet. Nikola Tesla i Batman, interesantan izbor. Bilo bi zanimljivo gledati ovakvu lepoticu kako se transformiše u te uloge. Za Mondo TV, Aleksandra Petrovski.